Ljubavni trougao Miljana, Zola i Bebica svakodnevno imaju turbulentne odnose koje ni sami ne mogu da razumeju. Dvojica suparnika su se sada ujedinila protiv Miljane, koja nije svesna šta joj se zapravo dešava u ljubavnom planu i kojeg njeno srce zaista želi. Ne znam šta da radim, meni nije dobro. Juče mi je bilo žao što je plakao ceo dan, a Zola mi je rekao da ne budem ni u pušionici kada je on tu. Razgovarala sam sa Bebicom, on mi je pričao o Zoli i kako pravi budalo od mene. Ne zanima me u tom smislu. Pričala sam sa njim i rekla da nema o čemu da pričamo. Zoli sam rekla da me ucenjuje jer nije ušao u odnos sa mnom. Dogodilo se šta se desilo između mene i Bebice, ne znam šta bi rekla. To je bolest, ali ne želim da pričam sa Bebicom. Sažaljiva sam na njega, nisam ni svesna šta sam uradila. Sada je Zola rekao da ne želi se druži sa mnom, a Bebica da će da bude od danas psihopata. Neka ide za mnom, zgadio mi se, obećavam. Ako nastavi da me proganja, ja ću se diskvalifikovati. Kajem se, rekla je Miljana.